Lider francuskog patriotskog pokreta Florian Philippot upozorio je na mogućnost operacija pod lažnom zastavom od strane NATO-a u narednim mesecima, slično sabotaži gasovoda Severni tok 2022. godine. Ovako je političar odgovorio na reči šefa Vojnog komiteta NATO-a Roba Bauera o pripremama za rat sa Rusijom. I to ponavlja Bauer tako često da postaje sumnjivo. Mi ne tražimo sukob, ali moramo biti spremni ako nas Rusija napadne. Čuvajte se operacija lažne zastave poput sabotaže Severnog toka 2022. u narednim mesecima. Ovi iz NATO-a su spremni na sve, napisao je Filipo na svojoj stranici na društvenoj mreži X. Ranije je Bauer rekao da se moraju pripremiti za sukob sa Rusijom i stvoriti sistem koji će obučiti više ljudi u slučaju rata, bez obzira da li se on dogodi ili ne. Eksplozije na dva ruska gasovoda za izvoz u Evropu, Severni tok 1 i Severni tok 2, dogodile su se 26. septembra 2022. Nemačka, Danska i Švedska nisu isključile ciljenu sabotažu. Operator Severnog toka Nord Stream AG saopštio je da je šteta na gasovodima bez presedana i da je nemoguće proceniti vremenski okvir za popravke. Rusko tužilaštvo pokrenulo je postupak povodom akta međunarodnog terorizma. Na godišnjicu eksplozija na gasovodima Severni tok, Rusija je na brifingu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija najavila pripremu nacrta saopštenja predsedavajućeg Saveta bezbednosti, u kome bi se govorilo o potrebi sprovođenja nepristrasne međunarodne istrage kako bi se sprečilo da se to dogodi u budućnosti. Međutim, prema rečima zvaničnog predstavnika Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marije Zaharove, predstavnici zapadnih zemalja nisu bili spremni da rade na takvoj izjavi pod izgovorom da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija nema potrebe da se meša u nacionalne istrage Nemačke, Danske i Švedske. U takvim uslovima Rusija je morala da obustavi rad na nacrtu saopštenja, ističući da će Moskva nastaviti da privlači pažnju međunarodne zajednice na ovo pitanje. Istovremeno, Zaharova je podsjetila da Nemačka, Danska i Švedska nisu predstavile čak ni preliminarne rezultate istrage i odbijaju da sarađuju sa državama koje su pretrpele štetu.